Refija, kako je ovih proteklih godinu dana, kakav je život? Nikakav. Nikakav godinu dana, koliko moram za zaključana vrata držati dan i noć. Samo kad iziđem vani, zatvorim i samo da mi kakva mačka je jeverca ne uleti u kuću. Zatvorim i, a sve su zaključane. Sve. Eto ti kakav je život. Vi ste, evo, nažalost, malo se teže i krećete, to sam primijetila. Sami živite ovdje, jako ste udaljeni od Goražda, jako je loš put, Refija, nažalost. Ja nisam dole otišla, znaš, otkad nisam ošla. Aman, Jarab, nisam odavno, odavno. Refija, imate li vi kakva primanja? Ma, Boga mi ima malkice, ali slabo je to. A kakva su to primanja? Socijala. I koliko je to? Pa nešto je iziđe na 200 maraka, dok daneš za struju, dok daneš telefon i... Gotovo. Ko vam ode platiti račune, ko vam ode do grada? E, ovaj sejer što ja vidim. Aha, lijepo od njega. Sejer digne mi socijalu, dođe na mravnicu, socijala dođe na mravnicu. I on je digne i poplaća i ono što ostane, donese meni. Hoću ti donijeti, nemoj, nekad čast. Reknem, i nemoj, nekad reknem, donesi, a nekad i kad ti nešto reknem da kupiš, mi dovuci. Svaka vam čast. Eto te. Pa kako izgleda jedan vaš dan, Refija? Uspijete li u sebi nešto malo da skuhate, da napravite? E, Boga mi da si mi se javila da dolaziš, ja bi ti rekla da mi doneseš, on je supa kako si je. Aha. Bi, Boga mi, malijena. Ma donijeli smo mi puno supa. Jeste li? Jesu. E, dobro.